Ukoliko ste u periodu od 11. do 17. marta u nekom od zrenjaninskih ugostiteljskih objekata, odnosno kafića, popili jednu lepu kafu i to u popodnevnom terminu, onda ste učinili jednu jako dobru stvar, učinili ste jedno humano delo jer je deo tog novca otišao u humanitarnu akciju Rotaract kluba odavde iz Zrenjanina pod nazivom Baby Coffee. Ja verujem da ste već i čuli kroz naš medij za ovu akciju koja je nedavno to i završena, međutim svi oni koji žele još uvek mogu joj se priključiti. Koliko su sami organizatori iste zadovoljni kako ona je protekla ili protiče i dalje? Čućemo od njih samih. Sa mnom u studiju su Aleksandar Antanasijević, predsednik Rotaract kluba Zrenjanin, s moje leve strane i sa moje desne strane, ja se izvinjam, prvo nisam gospođicu predstavila, je li tako? Dame mi prednost, Tijana Stepanov, sekretar isto pomenutog kluba. Dobrodošli vi u Vikendicu. Bolje vas našli. Od koga ćemo da krenemo? Hoćemo ajde od predsednika, je li tako? Ovo je po prvi put ovakva akcija i organizovana ne samo u našem gradu, već i u našoj zemlji od strane Rotaract kluba. Kako ste negde došli na tu ideju da je potrebno pomoći onim najmlađima, odnosno zrenjaninskom porodilištu? Pa konkretno ova akcija je krenula kao jedna ideja, s obzirom da smo imali situaciju da se one vremenske nepogode stvarno su pogodile mnoga domaćinstva, pa i naše porodilište, koje je baš dosta ruinirano bilo nakon tog elementarne te nepogode. Tako smo gledali da bi to bilo nešto gde bi mi mogli da pomognemo. Na ideju smo sasvim slučajno došli na jednom team buildingu kluba. Došli smo na ideju da osmislimo neku fantastičnu akciju u kojem bi mogli da pomognemo, da uradimo nešto kvalitetno. Kontaktirali smo Zrenjaninsku bolnicu, dobili informaciju da je nešto što je, osim tog nekog određenog spiska koji su oni nama poslali, između ostalog dobili smo i da je CTG aparat nešto što je njima preko potrebno, jer u posljednjem nekom periodu stvarno dugo nisu imali nešto tako kao donaciju, jer stvarno im je preko potrebno, gde smo mi onda osmislili ovakvu jednu akciju gde se preko 40 objekata raznih ugostitelja uključilo u samu akciju. Vi ste zaista tu imali ozbiljan posao, trebalo je kontaktirati, jel tako, sve te ugostiteljske objekte? Moramo reći da je akcija trajala kontinuiranim radom 6 meseci. Pripreme za akciju. Sve pripreme za akciju su urađene. Bukvalno smo krenuli da radimo od avgusta meseca do kraja marta, dok je sve sad bilo, još uvijek nije akcija završena, moram da kažem, sa ispijenjem kafe je gotovo, ali još uvijek pristižu... A nikad nije ni sa tim gotovo, dobro. Da, naravno. Još uvijek su, kako se zove, sponzori još uvijek su uplaćuju, naravno, javljaju se ljudi koji žele da pomognu, stvarno ima mnogo ljudi iz različitih branši i veoma sam zadovoljan što po prvi put se neka ovakva akcija na nivou celog Rotaracta u Srbiji organizuje i postigli smo jedan fantastičan uspeh. Već do sada je uplaćeno preko 350.000 dinara na račun, tako da ja verujem da će ta cifra biti još veća do kraja nedelje dok se bude sve to završilo, jer ostalo je još nekih 20 lokala da uplate. Tako da... Znači, akcija faktički još traje i svi oni, ili tako, možda preduzetnici koji gledaju i slušaju ovo, mogu i dalje da se uključe, ili tako? Da, svakako. Svakog dana nam se javljaju neke osobe na koje nismo ni očekivali da će nam se pridružiti razni advokati, sponzori, butici. Da li postoji neki minimalan iznos za uplatu ili je apsolutno to proizvoljno? Znači, svako koliko može, želi da se priključi akciji, bilo bi dobro. I mislim da je zaista dobro to uraditi, jer svaka majka, baka ili jedna devojka bit će jednog dana majka i svima znači tako nešto. Apsolutno, da. E sad, rekla sam da imali ste ozbiljan posao i rekao je onda da ste se pripremali mesecima za isti. Da li se desilo da neko od ugostiteljskih objekata nije želao da učestvuje? Nećemo ih naravno imenovati, ali čisto da vidimo, većina, ja bih rekla, tako odazvala se ovoj vaš akciji i poziv. Bilo je takvih, ali naravno saradnja sa njima i dalje će ostati u nekim možda drugim akcijama. Neko se tu nije pronašao, ali to ne možemo zameriti nikome svakako. Dobro, eto, za koji dan bit će ona zvanično i definitivno i završena? Da li se zna u kom periodu onda možemo očekivati da poklonite taj CTG aparat? Pa, period se i dalje još ne zna, pošto kao što sam vam rekla, sponzori se i dalje javljaju. Sklapamo ugovor polako sa bolnicom, čekamo njihov odgovor koji CTG aparat im najviše odgovara. Jedan će biti sigurno, za ostalo još ne znamo, možda neka oprema ili nešto, tako da mislim da stvarno lepo će to biti, lepa budućnost za porodilište. Da, eto, s obzirom da je prva ovakva akcija, zaista se dobro pokazala, da li ima izgleda možda da se ponovi nešto? Zašto ne biste to radili malo češće u toku godine? Mi svakako planiramo da nastavimo kontinuirano s ovom akcijom, ali ne bi ovu akciju radili do
perioda nekog kraja godine ili sledeće godine, zato što iz prostog razloga da ne bi ta jedna, pošto mi imamo veliki broj raznovrsnih akcija, samo smo ove godine uradili preko 10 raznovrsnih akcija, čak i internacionalnih sa preko 100 klubova iz drugih zemalja, tako da radimo konstantno neke nove akcije i mislim da ova akcija će ostati sigurno veliki pečat i jedna jako ozbiljna akcija u budućnosti Rotara kluba i mislim da će biti i tradicionalna, jer svakako i verujem da će se nakon ove godine i više kafića sledeće godine uključiti i drugih objekata, jer su sada videli da je to nešto dobro, da je to nešto lepo. Ja mislim da smo uradili jednu jako veliku stvar i da smo probudili Zrenjanin u svakom slučaju. Mislim da se videlo... Imalo smo povukli tako i ostali da piju kafu. Tako je, da. Mislim da je bila jedna jako lepa priča tih nedelju dana u Zrenjaninu, tako da mi je baš bilo drago i vreme nas je poslužilo. Bile su bašte otvorene, tako da se pravile neke fantastične slike. Mi smo čak i pripremili nagrade koje ćemo imati na Instagram, za Instagram slike koje su bile postavljene, čak bilo je fantastičnih nekih, na primjer u Renesansi je njihov šanker napravio, nacrtao je kao u kafi kad je crtao onaj Nespresso, je nacrtao bebu, tako da je taj logo naš je nacrtao akcije, tako da je to ispalo fantastično i mislim da smo pobedili s ovom akcijom, mislim da ćemo u budućnosti imati još mnogo takvih akcija i prevashodno ovo će ostati tradicija. Znate kako kažu, ljubav pobeđuje, a bebe su ljubav, je li tako? Tako je, tako da. Ono što me zanima, bavite se kao organizacija, pre svega humanitarnim radom. A kako selektujete, eto upravo to, gde ćete sredstva finansijska koja dobijete putem svojih akcija, gde ćete ih plasirati, odnosno gde ćete ih dalje uložiti? Kako tu pravite selekciju? Evo sad su bebe bilo u pitanju. Da. Pa upravo to je ono što je najteže u svemu tome, zato što mi sve te odluke donosimo na našim sastancima i uvek tu ima jako puno ideja i jako puno, stvarno nisu samo bebe i nije samo porodilište, ima tu mnogo stvari kojima, mnogo ljudi kojima možemo pomoći, ali to je ono što u datom momentu mora da se prepozna, to je ono što mi već... Evo, ja koliko sam 9 godina u klubu, mi to radimo, već tih 9 godina se trudimo da u nekom momentu prepoznamo gde je to ono što je najpotrebnije. Naravno da to nije dovoljno, ali to je jedan mali deo koji mi pokušavamo koliko god možemo i kad god možemo da pomognemo. Selekciju, kažem, pravimo u odnosu na ono što radimo i koliko može to da doprinese, zato što mislim da nema smisla nekom pomoći sa negde gde bi trebalo mnogo veći novac da se prikupi, da mi kroz neku akciju prikupimo svega 1000 dinara, jer to može bilo kod nas da, ali mislim da je neka bolja varijanta kada možemo svi zajedno da se uključimo i da uradimo nešto lepo. I evo, mislim da je ovo baš bio pravi moment i prava odluka da to bude za Zrenjansko porodilište. Jeste. E sad, u narednom periodu šta nas očekuje? Gde ćemo vas vidjeti u akcijama? Pa, očekuje nas nova akcija do kraja godine, ali pre svega izdvojila bi Korpus Solidarnosti i nadam se da je narod čuo. To već tradicionalno, jeste. To je tradicionalna akcija, da. Ukratko o tome, to se održava u Totalu. U Zrenjaninu svaki kupac može jednim artiklom, dva ili više, da priloži našu korpu i to se donira ljudima koji su ugroženi kako bi im se pomoglo tokom tih uskršnjih dana, kao i zimskih, pošto naša akcija bila održana i decembra. E pa lepo. Dok vas ne vidimo, odnosno i ne učestvujemo i sami ili tako u Korpi Solidarnosti, ja vam se zahvaljujem na pažnji, hvala vam uopšte što se bavite humanitarnim radom i što negde budite svesti naših sugrađana da je to ono što svi možemo koliko toliko tako da uradimo i da doprinesemo. A s tim u vezi, eto, ne znam da ste očekivali, danas ćete i vi dobiti neki poklon kod nas u emisiji. Aviv Park u Zrenjaninu, kao i koncept restoran Bakata, obradovaće vas sa po dva vaučera od 1000 dinara. Dakle, svako od vas dobit će dva vaučera, možete povesti sebi dragu osobu, prijatelja, prijateljicu, momka, devojku, kako god, možda i roditelje. Ostavljam to na vama, na jednu kaficu ili obrok i to ostavljam. Vama, zaista, meni je vrlo zanimljiv, ne znam ste imali prilike da odete do Bakate. E pa, onda vam neće biti teško još jednom to da učinite. Hvala. Izvolite i da lepo se provedete i kao što rekao, hvala vam puno još jednom, a vidimo se, dakle, sledećeg meseca u Komeks Totalu. Hvala. Hvala.